Radnički Sinđelić iz Niša 1-1. To je rezultat prve trening utakmice koju su Beli odigrali u sklopu priprema za nastavak prvenstva. Meč je izazvao veliko interesovanje. Piroćanci su se definitivno želeli fudbala. Davati bilo kakve ocene utakmici zaista bi bilo neozbiljno. I zbog činjenice da je i za jedne i za druge to bio tek prvi meč, ali i zbog izuzetno teškog terena. Treneri Čelar i Rajičević izmenili su dve kompletne postave. Beli su bili bolji u prvom poluvremenu. Gol za vođstvo u 30. minutu postigao je Novajlije Ščukaričkog Šarić. Gosti izuzetno motivisani za igru do izjednačenja su došli Evrogolom Bregovljanoviću u 72. minutu. Bio je to i konačan rezultat utakmice Radnički Sinđelić 1-1. Otprilike sam ovo i očekivao. Očekivao sam da pobedimo iskreno i uvek volim da pobedimo zato što je bolje pobeđivati nego igrati nerešeno i gubiti, naravno. Međutim, video sam stvari koje radimo na treningu, to sam tražio, pristup je bio dobar, momci su se dobro istrčali, ovo je za nas predviđen kondicioni trening, mi ga zamenjujemo prijateljskom utakmicom, imali smo dobrog protivnika, organizovanog, disciplinovanog i na ovakvom terenu za prvu utakmicu nisam nezadovoljan. Gosti u svojim redovima imaju četiri bivša igrača Radničkog. Sa klupe ih predvodi Piroćanac Andrej Rajičević. Moram da kažem ono što smo od početka hteli da vidimo to zalaganje i trku igrača što nam je najbitnije u ovom pripremnom periodu. U toj prvoj fazi, prvoj nedelji radimo tek desetak dana. U bazičnom delu smo još, igračima su još teške noge, to se i vidi na terenu, ali pre svega to zalaganje i trčanje, zadovoljan sam. Tako je bilo u subotu, a posle dana pauze ekspedicija Radničkog danas je krenula put pomorja na Crnom moru u Bugarskoj, gde će odraditi nastavak priprema. Para je uvek nedostaje, uvek je malo, iskreno rečeno i ovo nam je finansijsko opterećenje, ali smo se stvarno potrudili iz uprave da obezbedimo stručnom štabu i igračima maksimalne uslove. Kad kažem maksimalne uslove, tih desetak dana koliko će boraviti nije samo u treningu, nije samo na terenu, premda je to bitno, ali to neko druženje i homogenizacija ekipe čini mi se da je jako bitno. Sigurno da će nam značiti i koristim ovu priliku da se zahvalim klubu, pre svega predsedniku Zoranu, su napravili izuzetan napor i obezbedili nam ove pripreme. Sigurno da ćemo ove dve nedelje na kvalitetnim terenima sa dobrim protivnicima tražiti formu, tražiti kvalitetnu igru i sigurno, ponavljam, sigurno će nam značiti. Nažalost, Beli u Bugarskoj neće biti kompletni. Internacionalci Edoa i Ovusu nisu dobili bugarsku vizu zbog migrantske krize, pa su ostali u Pirotu gde će raditi individualno sa trenerom Nikolićem. Tokom priprema u Bugarskoj, Beli će odigrati i tri trening utakmice. 5. februara protiv ekipe Črnomorec iz Burgasa, 8. protiv Spartaka iz Varne i 12. februara protiv ekipe Jambola.